Danas ko iskopa veću rupu za 10 minuta u Minecraftu pobjeđuje. Tako je ljudi moji, dobro ste me čuli, dobrodošli svi u novi brutalan video. Impedeti, sad nama malo objasni tačnije šta se radi ovdje, razumiješ? Zašto mi uopšte kopamo? Epa, slušajte me ovako, ali prije nego što vam kažem, vi opalte like, idemo 20.000 lajkova za još ovakvog kontenta. Uglavnom, kao što vidiš, ovdje imamo dva enchant tabla, jel tako? Dobro, dobro, vidimo. Vidim, sve znači identično. Kako je na ovoj strani, tako je i na ovoj, kako je na ovoj, tako je i na onoj. Ja, ajde, dalje, govori, pričaj. Jedan je moj, jedan je tvoj. Da, okej, razumio. U boltovima, na raftovima imamo dva itema, a to su... Aha, a stani, ne mogu ja... Aha, jel smijem sjesti ja? Jel ovo tvoje ili moje ovdje? Ma smiješ, ma nije ni bitno, ajde. Šta je ovo, impe, netherite pickaxe i netherite lopatca, roki, znači imamo dosta lapiza kao što vidim, dobro. Jasno. Znači dobio si ta dva itema da ih enchantuješ, zato imaš 3 minute da enchantuješ najbolje što možeš. Samo 3 minute, pa halo. Samo 3 minute. Pa stani, ja imam 50 levela, šta ako meni kojim slučajem ovo ne bude dovoljno levela, a? E, pa žao mi je, to je levela što smiješ iskoristiti, više ti ne smiješ. Dobro, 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 uglavnom, da vidimo ovamo, znači imamo ovdje enchanting table, imamo anvil i imamo, e, pa jel ovo da se, ovaj, ako mi se slučajno ne dopadne enchant, mogu da poništim, jel tako? Upravo tako, mislim da se sve skontu, tako sve da sam skontu. Možemo i da krenemo, ali... E. I još ni, pa ja te htio još nešto pitati, zašto služi ovaj ovdje chest? E, pa ovaj chest služi da kad enchantujemo stvari, odemo tamo malo dalje odavde, znači dobro. Da kopamo, znači rekao si sam na početku kopamo rupu, pa, znači logično, imamo logično, 10 tako minuta vremena, ko veću rupu iskopa pobjeđuje. Tako je ljudi, tako je, uglavnom vidjet ćemo na kraju ko će veću rupu da iskopa i ko će da pobjedi, normalno zna se, razumiješ. Također kao što vidite imam ja tu i svoj armor, impe isto tako ima svoj armor, da nas nešto ne upije jer opasne su pećine, mislim ništa. Što da bude pećna, ali opasno je da se majnuje svakako u Minecraftu. Impebol, halo! O, Jess, što ima? O, vidi ti armora, jes goti imam, čekaj da i ja ovaj obučem na brzinu. Tvoj čak motivniji mogu te reći, slušaj me ovako, ovo, da mi ne dužimo više, ja. 3 minute kreće sad. Može, može, brate, nema problema, ja čekaj, moram prvo, znači ljudi moji, u boat, uzimaj, pa znači ove stvari. Pa i ne moraš, možeš držati shift jednostavno. Aha, mogu i shift držati, nema veze, uglavnom, impe, hoćeš mi reći ti svoje enchant ili ćeš čutat? Kasnije ću reći, jao, da impe, sam dobio. Impe, jao, šta si dobio, ajde reci. Bolje nije moglo, efficiency 4, unbreaking 3, jel me sprdaš ti, znaš šta sam ja dobio, Borasik? Portion 2 ja dobio. Laži. Pa ovo nema nigdje, ja sad moram odmah da poništim. Sreća, Ibo, pa imam 47 levela još, impe. Impe. Efficiency 4, portion 2, molim, šta je? Unbreaking 3, silk touch, pa ovo nema. Ovo je ljudi moji horror film, ja kad vam kažem, znači 100%, impe, ja nisam dovoljno imat levela za ovo čudo, molim te. Šutšone, ja sam dva put disenchantovo lopatu. Fortune 3, Unbreaking 3 na pikeksu. A nemaš efficiency-a? Nemam efficiency-a nikako, brate, to mi je problem. Pa to ti govorim, čovječe, joj. Ja se enchantovo. Jesi li života, Timpe? Ja. Znači, drži mi fige, brate, da sad, mislim, to bože. Ma to bože, to, joj, Impe, nećeš vjerovat, brate moj, halo. Aj, probaj da pogodiš, probaj pogodit. Pa šta se dobije efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 3? Dobro, nisam baš to dobio, ali dobio sam Unbreaking 3, Efficiency 4 i Silk Touch. Halo, čovječe! Dobar, Silk loš, Touch je brutala, e sad! Imaš još, ako se enchantuješ još minutu i 20 sekundi, tak da požuri. To je to, Impe, znaš kakva mi je lopata? Efficiency 4, Unbreaking 3, brate moj, ja sam full. Znači ja sam full. Pa mene ista, samo imam još Silk Touch. E, slušaj, znaš što nešto razmišljam, pošto imamo vremena, ajde možda i da malo armor enchantujemo, a? Po što ima vezi, po što ima vezi, Roki, 30 sekundi, dobro, fair protection ja dobijem, pa ovo nema, pa ovo, ali dobro, možda budi lavi, pa tako da ono, možda će ispast, dobro, nisti svjestan, Šone, ništa, evo ja sad manje više sve sam enchantovu, šta si dobio, brate? Šta si dobio? Ludilo sam dobio, čekaj, ostalo mi je još pantalonce da enchantujem, mislim da više nemamo vremena, još 3 sekunde. Ako ništa, brate, barem moćnije izgledamo ovako s ovim enchantima, razumiješ, šta što je armor? Kod mene su ti upgrade-ovi žestoki, ti sad svijetlim, sijam ko lampca. Dođe ovamo, stan sekundu, ljudi, pišite dole u komentarima ime za ovu pandu, znači ovdje je panda, vidite i sami, igra se, ne zna ni ona šta radi, a sad dođe ovamo da pokažemo ljudima gdje mi to kopamo.
E, reci odmah. Ime ovog ko će pobijediti. Tako je, tako je ljudi, napišite, znači zaustavite video, nemojte da čitujete, ovaj, i napišite šta mislite ko će da pobijedi, da li ja ili Impe, ja mislim da ću ja, logično on misli da će on i to je to. Znači, gledajte ovo ljudima, ovo ovdje je rudnik, znači ovdje piše Šone, ovdje piše Impe, ovdje piše Bunar trenutno nema vode, Impe, zašto Bunar nema vode, halo? A ne radi, ali stani ovdje na pressure plate. Gledaj, pa ja bih rekao da je bio kao neki vatromet, razumiješ? Pa to je slušaj bola, ovo je zapravo za ljude vatromet da lajkuju video i da lupe subscribe. Je. Ljudi, odmah to radite, a sad, Impe, jes preživio? Ja čekam. Lažeš ti. ja ću poginuti. Dobar, tu sam, Rocky. Slušaj ovako, Šone. Slušam, što je ovo, Impe? Kopamo, znači, 2x2. Evo, ajde, sam da ti pokažem. Ovo, dobro. Ovo i ovo. E, ti skopaj. Znači, samo ovo, okej, okay, jasno. Halo, dosta, ajmo. Izvini, ja se zaletio, buraz, dobar, pikeks. Okay. Slušaj, ovako, vrijeme kreće sad. De sruši, stan, ne može krenuti, sruši i ti ovo, pa ćemo onda krenuti. Krenulo vrijeme, žao mi je. Mislim, nije mi žao, čekaj. Jo, Impe, tačno, brate moj, ja ne znam šta bi ti rekao. Znači, ovo je katastrofično. Ja sam iskren, Impe, veoma važno, strašno, zaboravili majmuni. U, evo ga i Hajroni, kakvu stvar smo zaboravili. Impe, pa gledaj me ovamo, ne kopaj. Halo? Torčeve međede jedan, pa da li ovo moguće? Da ćemo ih magično dobiti. Ja jest ova magija, dobra, Impe, pa šta je ovo, čovječe, da li ovo realno, halo? O, vidi, ti si već krenuo. Pa normalno da sam krenuo, brate, nemoj se šalt sa mnom, znači, halo, ej, daj mi reci da li se cijeli. Jao, Impe, halo. Vidi, ti imaš sreće, odmah si naletio, na to ne moraš više kopati, moraš postavljati ispod sebe. Halo, halo, halo. Sad si mi rekao, jel kad sam dole skočio, jel se sprdaš ti sam? Moraš da budeš u ovom levelu. Pa dobro, ja ima smisla, samo sekunda. De malo osvijetli ovo, ništa ne vidim, Impe. Ti osvijetli, nemoj da ja osvijetljam. Deba osvijetli, malo buraz, nemoj se sprdaš. Pa ja dok ovo postavim, ti sveć iskopo dok ne strebo. Mislim, dok ne sam i ja stigao. Moram sad da postavim, vidiš, nismo znali za ove prepreke. Dobro, nema veze, znači, ko zna na još kakve ćemo prepreke da naletimo, tako da ono, u suštini, ovo je za sad super. Isti smo, ja bih rekao, u stvar, nismo isti, Impe, ti izbolji. Jao, ja sam jedan blok, ja sam jedan blok iskopao ovaj dole ispod sebe, ali ne veze. Znači, tu sam. Postavlja, halo, moraš postavljati, Šone, morate biti put, nemoj me zezati. Nemoj me sprda, buraz, pa evo, put je tu. Slušaj me ovako, već sam 2 minute prošlo. Jao, Impe, ti si uprednosti, buraz. E, pa. Pa daj malo, pa sačkaj malo, ba. Možda i ja budem imao prepreku neku. Ajde, molim te, nadam se da će biti neka lava, možda to me jedino spasi. Impe, ja čujem neke zombije, samo da ti ka... To. Sve, pa normalno, evo ga, i ovdje sam pronašao još jedan lapis. Sad ćemo da vratimo. Šta je, brate? Ne smiješ kopat sa strane, imaš samo 2 puta. Nije sa strane. Pa dole, malo ispod, pa smijem to, brate mu. Ne smiješ kopat. To ne smijem, kopa budalo je. Samo ovako, ja vidiš, ove Airone nisam iskopao. Halo, iskopao. Ne, pa dobro, nemoj sa strane i kopat, ali ispod smiješ. I jao, Impe, ova igrica nije na mojoj strani, brat. Sam da ska. A ja, brat, dok ovdje ispostavljam sve ovo, ti sveć prešu. Gledaj ovo života. Gledajte vi ovo, ljudi. Gledajte vi dokle, Impe, da marš majmune, jedan majmonski. Mislim da je do enchanta, moji su bolji enchantovi. Pa šta imaš ti na pikek, šta si rekao? Efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 3. Pa dobro, pa šta, Fortune ti je samo za sreću i to ti je to, brate. Vidi ovo, majke. Šone, pa nisi ti fair nikako. Što ja nisam fair? Pa postav ti neki torč, brate. Jao, šta ti čeka? Buraz, au, brate moj. Pa ja sam lavu dozvao, ali sebi, ljudi moji. Znači, ovo nije izvodljivo. Gledaj, meni puti vas vreme ovamo, Šone. Jel ja moram biti u ovoj visini? Ja. A brate, moramo se gledat, brate, ali se moramo gledat. A, buraz, šta ćete gledat, znači, dodio si mi, znači, ove zamke si ti meni napravio, imam neki loš osjećaj, ljudi moji. Pa nisam, dobro, nema veze. Ja da te mogu, ja sad te postavio ovdje, bi boga. Šta mi postavio, gdje postavio barem baklju i šut, sačkaj me malo, Evo, dakle, evo čekam. Koja je minuta, na koju smo minuti? Šta smo, Šone, još 6 minuta imamo. Šta bolam 6 minuta? Još 6 minuta imamo, tako da. Buraz, jel se sprdaš ti sa mnom kad prije vrijeme prolet? Ali vidi, ti snašao više ruda, mogu te reći, znači. Pa, dobro, ja, ali fazon je da bude i rupa što veća, Impe, sam da ti kaži. Tako da ono. Jest, iskreno, jest. Znači, krećemo na istu, može? Evo, ja sam već tu, tako da nastavim. Pa buraz, pa nemaš ti mene, Impe. Ti, brate, slobodno slučajno. Još ja imam ovdje problem, što ti? Dobro došao, brate moj. Znači, jao, eto, dobro došao. Znači, opet mene isto čeka. Pa buraz, ja ne mogu da vjerujem. Zašto se u meni dešava? Impe.
Buraz, ja vam rekao da si u debelom problemu. Boga ti, jao, Impe, vidimo se, brat. Što? Sad ćeš vidjeti što. Ja sam postavim blokove ispod sebe i to je to. Znam te bilo, ja ovo ne volja ljudi moj. Ne, razi, samo lagano, ovdje ćemo da postavimo ovo brzinski, idemo, super. Dobro, za sad sam ja, kolegi. Jao, Impe, ovom se ne sviđa, brate, pećina mi je otvorena sa strane, ako mi dođe neki hriper i eksplodira. Ja, znači ljudi, ne smijem umrijeti, inače ako umrijem, to je to, braćo, ja sam izgubio odmah u startu. Upravo, znači gotovo, ali potruću se da se to ne desi. Šta je? Pa ti mene stigu. Pa ti tu gusti, pa kad prije? Pa eto što ja znam, eto ti uglja. Dok si postavio blokove, neka uglja, to je dobro. Slušaj, gdje ti sam malo nama osvijetli, baš ti hvala. Znam ja kako ti kupuješ vrijeme, ljudi. Znam da vam je možda malo mračnije, ali šta je tu je, braćo? Kod mene je svjetlije, ljudi. Bolje bi bilo da ste kod mene. Kod njeg je svjetlije, ali nema veze, znači... Moram. Već je bilo, znači da i ja ne vidim ništa, razumiješ, kamo ljudi. Impe, bolam. Čovječe, ja ne mogu da vjerujem tu smo sve vrijeme. Ti imaš efficiency 5 na tom pikeksu, ja mislim. Ne, ja. Ne možeš, kako ćeš me stići ovako brzo, ja sve vrijeme kopam. Pa dobro, dok si postavio, ja sam iskopao, tako da... Pa kad, bolam, ja odmah postavim... Joj, dobro, evo ga, ugalj. Gdje postavim sad ti, Impe, na te beri. Op, eto ga. Joj, dobro, znaš što je dobra stvar? Dobra stvar je što još uvijek nema, mislim nisam još naletio opet na ono, što je ovo? Kako je ovo gromovi puca? Lajkujte video ljudi, znači da nas grom ne udari slučajno. Znači pišite nam još neke slične ideje slobodno dole u komentarima jer nama je ovo jako, jako zanimljivo. Impe, koliko sam bolji? A bolji si sigurno za jedan. E, slušaj, ja volio, jesam i bolji, eto sad smo isti, u stvar možda ti bolji. Gdje malo postavljaj ovaj, razumiješ ti neke tu stvar. Gdje su pećine čovječe, šta je ovo što nam ne dođe nešto da nam olakša? Ne znam brate, ali volio bi da sam malo uprednosti, da te mogu čekat, da se malo smirim, čisto da se okrinim, da vidim kolika je ova rupa za mene. Ja bi volio iskreno. Znači to me živo interesuje ljudima, Impe ništa ne vidim, postavljaj baklju, hvala. Pa da ti neka postavljaj nešto. Postavio ja malo prije. Joj, ovo ne valja. Šta je? U stvari, valja možda, gledaj, op, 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 op. Gravel ti dobio, gledaj, pa dobro, nisi uzalud tu lopatu napravio, realno. Ja, ja. Znači, spreman si za sve prepreke, kao i ja, Impe, bola, kako tako brži. Alo, brate, i gravel sam kopao, šta? Da, gravel, daj meni, bože, gravela ovdje, znači... Ne vidim, ja tebi gravela nigdje, Šone, na vidim. Brate, moj, ovo je loš. Šone, još 3 minute imamo. Samo 3 minute? Još 3 minute. Ovdje, moje, brađo, moja, halo. Nema vezi. Šta je ovo, ba, Impe, de ovi gromovi, znači, što udare? Pa, ljudi moji, pa vi to niste lajkovali video, zato to i jeste lajkovali. Sigurno, sigurno, Impe. Znači, grome udaraju, šta je, Šone? Šta to vidim tu? Ne! Jao, brate moj. Al sreće imam Depth Strider. Nisam bio siguran. Sreće imam Depth Strider, jel moguće? Nisam bio siguran jel to voda, ali izgleda da jest. Izgleda da ćeš pobijediti, ovo ne valja. Možda i neću. Ostavim pe, makni vodu. Možda i neću. Ne valja, ne valja, ne valja. Impe. Pa ovo tek ne valja, Boras. Šta ti imaš tam? Ma isto. Lažiš. Voda, vatra, voda. Oj, koja je voda, što ne vidio? Ovo je nemoguće sad. Ja sam u velikom problemu. Ja sam, brate, vidio da nisam mako odavde. Vidi ovo, životat. Ostavljaj, ali ti nemaš kopat, nemaš Depth Strider. Pa ne mogu, pa mogu ja kopat, brate, ali je problem što vidiš i sam. Op, i dobro je. To je to, uspio sam, Impe. Sreća, pa smo enchantu, ali dobro. Ostavi baklju, aha, evo ja ću. Ne znam ja kakve smo patkice, mislim da nisu ništa specijalno. Vidjet ćemo kasnije, dobro je. Znači, prošao sam vodu, ljudi moji, to je najvažnije. Bolji sam, ljudi moji, bolji sam. Jesi, bolji, jesi, bolji, ali vidjet ćemo, vidjet. Pa vidjet ćemo, brate, sa rudama na kraju koje kakav, samo ću to reći. Pa, jesu. Što vrijednije rude... Ali vidi ovo, sve pored mene, ništa nema da ja iskopam, čovječe. Pa šta da ti ja radim, Boraz, šta da ti ja radim, znači... Iskopuj lapis i ovo, jel? Pa šta ću, pa tako mi se zadeslo, brate. Možda ti nađeš dajmonde na kraju, nikad ne znaš, znači, ne znam do duše. Inače, ljudi, bez obzira na kojoj smo visini, vidite i sam da je svijet takav, da je generisao te rude na bilo kojoj... Tako je, na bilo kojoj visini. Tako, a mi imamo još minutu i 8 sekundi. Sačkaj malo. Taba da čekam. Ma sačkaj malo. Joj, Impe, ali me interesuje kolika je rupa iza. Znači, ne mogu ti objasniti koliko se sada okrenu. Gde se okreni? Lažeš, ma nisi okrenuo. Gde ponovi? Okreni se da vidiš, joj, ludila. Pa sačkaj, evo, nemoj kopati, ja se okreni, brat. Još 50 sekundi. Ljudi moji, braćo moja, znači, posljednje sekundi tu. Ajde, molim te, znači, sad kupujemo. Čekaj, te voda je gotov. Šta voda bola? 40 sekundi još.
Nemoj molim. Evo ga, koper, to mi rec, treba mi to. Postavio jao, sam bakić. Šta te čeka, brate. Jao, brate, to je to. Jao, vidi, kod mene je slijepo. E, pa vidi, mogu i ja brzo kopat, to. E, pa super. Samo ako se ja ne ugušim, brate. Prije će biti to da će ugušt. Još 20 sekundi. Čuješ ti mene, Impe? Nemoj se gušiti, one, šta ti je baš, što se gušiš? Jao, brate moj, ma nema od ovog ništa. Uuu, ja ću se stvarno ugušiti. Još 10 sekundi. Impe, to je to, GG. Brate, voda mi je naletla, ne odustajem. Voda ti je naletla, nisi imao sreće, nažalost, još 3, 2, 1, gotovo. Gotovo, jel, da ne kopam više. Gotovo. Ljudi, nažalost, voda ga je spasla, ali, joj, Impe, gledaj ovamo koliko smo i prokopali čovječ. Uuu, ne vidi se ništa tamo. Uuu, braćo moja, da li ste... Da koliko nam treba da mi trčimo čovječ. Čekaj da ovo sam sklonim odavde, ajde, lagano Rocky, to je to. Bravo, bravo, brate moj, znači gledaj ovo, života, svaka nama čao šta smo mi napravili. Koliko smo otišli, a inventori kad otvorim koji su mi blokovi, šta je ovo? Pa dobro, iskreno, ja sam mislio da imam i više blokova, brat. Eto, jesmo blizu kraja. Ljudi moj, mislim da još nismo. Opo, brži sam. Ogladnio sam. Ogladnio sam, još to je najjači i ja sam, ali nemam hrane, otkud tebe hrana, Impe? Ču, otkud je hrana, dođ vam. Prebaci mi malo. E, hvala. Vrati to staklo. Tako. Pošteno, ljudi moji, pošteno. Sad ću ja da jedim i vraćamo se gore. Mogu ti reći, Impe, da je ovo bilo jako, jako zanimljivo. Šta je bolan pobjeda? Pa nismo još izračunali blokove međe da jedan dolazi ovamo. Mada, u stvari, ne znam šta bi te rekao. Ja sam možda i za tu opciju, a? Šta je skrinio reći? Ja vidi, ti si imao više pećina, tako da kontam ja da ste manje iskopu. Ja sam definitivno, 100% vrat. Prvo, znači, ostavljamo cobblestone gore da bude... Ne znam, ja nemam ja cobblestone, Impe, ja imam stone. Slušaj, ja ću poredat ove iteme ovako, pa ti dođi broj, gledaj, a ja ću ti otprilike reći na čemu sam. Sam da uzmem ovaj lapis, znači ovo je moje, znači uzel sam iz ovog bouta, razumiješ? Eto šta sam ja sve iskopao. Moj Impe, pa stani, nisle ovaj lapis iskopao, nemoj mene lagat, vrati to fino, uzmi. Vidi kod mene, ja vam rekao da si ti pobjedi. Pa vidiš ti zemlje šta imaš čovječ, ali da duše nije u ovoj granit. Ja sam mislio da je to zemlje. Boga mi, dobar sam čovječ, gledaj koji je kabel. Dobar, dobar, vidi, realno igrica, vidi. Ne znam, bio bušto u komentar ljudi moji koji je pobjedio. Ja mislim da si ti pobjedio, imao sam više pećina od tebe, radovao sam se u momentu, a zapravo to mi išlo nikako u koris, razumiješ, tako da u suštini to je to, braćo. Bratine moje, ja znam da ste vi uživali u ovom videu, jer ako jeste, like, share, subscribe, posjetite obavezno Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.